I ciao Gari! I ciao drugari! I šta danas radimo, Leane? Otvorimo Kinder jaje. Otvaramo Kinder jaje, ali to nije obično Kinder jaje malo, nego je to neko Maxi Kinder jaje. Da. Znači veliko Kinder jaje. Aha. Šta misliš, da li ima neka dobra igračka unutra? Ne znam. Ne znaš? Aha. Hoćemo da otvorimo da vidimo šta ima unutra? Aha. Ajde, požuri da vidimo. Oh. I sada otvorimo. Da otvorimo da vidimo šta se nalazi unutra. Aha. Wow. Veliki Kinder jaje. Wow, to je veliko Kinder jaje, da vidimo. Wow. I sad motamo. Wow, pa da ga razbi. Šta je to? Da vidimo. Otvaraj. Ti pomognem? Aha. Wow. Šta je to? Da vidimo šta ima. Čekaj vidim. Sad ću jedan Gari. Amo jedemo. Baš daš dobro. Gari. Baš dobro Kinder jaje. Je li ukusno? Da. Jeste. Ok, a šta smo to dobili? Koju figuru? Wow, super, hajde dalje. Šta još treba da se stavi? Treba to i to. Dalje. Još staš. Ej, sad imaš još jedan taj dio da staviš. Hajde da vidimo kako se on stavlja. O, ok. I šta si dobio u Kinder jaje? Da vidimo na kraju šta si dobio. Superman. Superman, ženski neki Superman. Aha. Neku djevojčicu Superman. Aha. To je kao super frau. Aha. Wow, kako je dobro. To sam ja. To si ti. Ciao Gari.